Marko Janjušević i Janjuš nastavio da usrećuje Uroša poklonima. Evo, spremio sam ti i neke dezodoranse, maramice, četkice za zube, ne znam šta ti još treba, taman da imaš sve lepo, da ne brineš, rekao je Janjuš. Ne znam kako da ti se odužim stvarno, nisi trebao toliko da se trošiš, bolje čuvaj za sebe, ako ti nešto treba da ti napravim, da jedeš ili bilo šta drugo, slobodno mi reci, nemoj da se ustručavaš, dodao je Uroša.